Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Jeste li obratili pažnju na to da je takozvani ageizam, odnosno promovisanje mladih, više prisutno na filmu, televiziji i u reklamnoj industriji? Da li ponekad imate osjećaj da su ljudi u zrelom dobu poslovno diskriminisani samo zbog svojih godina? Jesu li oni koji se penzionišu na putu zaborava ili može da se kaže da u trećem dobu života počinje njihova druga mladost i da im iskustvo i zrelost daju prednost u stvaralačkom radu, ali i uopšte? O tome kako druga polovina života može biti najproduktivnije vreme čoveka, ali i mnogim drugim temama razgovaramo sa čuvenom glumicom Ljiljanom Blagojević, od skoro penzionisanom prvakinjom drame Narodnog pozorišta. Ljiljana Blagojević je rođena u Zemunu, gde je završila osnovnu i srednju školu. Fakultet dramskih umetnosti, odsek za glumu, diplomirala je u klasi profesora Milenka Maričića. Iste godine nagrađena je i nagradom Mate Milošević kao najbolji student generacije i nagradom Univerziteta umetnosti za ulogu Doli Bell u filmu Sjećaš li se Doli Bell Emira Kusturice. U pozorištu je odigrala preko 60 uloga, snimila preko 50 filmova sa najvećim domaćim i stranim rediteljima. Na televiziji debituje 82. godine glavnom ulogom u seriji Doktorka na selu. Vrhunac popularnosti ostvaruje ulogom kraljice Drage Mašin u TV seriji Kraj dinastije Obrenović, a gledali smo je i u serijama Milunka Savić, Miris kiše na Balkanu, Budva na pjenu od mora, Crna svadba i drugim. Producent je dugometražnih i internacionalno nagrađivanih igranih filmova Sinovci i Maša, kao i igrane serije Gorki plodovi. Dobitnica je najznačajnijih nagrada na ovim prostorima i šire: Carica Teodora, nagrada Žanka Stokić ili Velika Žanka, koja se dodeljuje najistaknutijim glumicama srpskog pozorišta, nagrade Pavla Vujsića za izuzetan doprinos umetnosti glume u domaćem igranom filmu i njemu sličnim medijima i još mnogo, ali samo esnafskih priznanja. Pre angažmana na Fakultetu savremenih umetnosti, gde trenutno ima svoju klasu, bila je redovni profesor glume i osnivač odseka za pozorišnu i filmsku umetnost na Sinergiji Univerzitetu u Bijeljini. Udata je za slavnog dramskog pisca i reditelja Sinišu Kovačevića. Majka je glumice Kaline Kovačević i baka unuka Mione i Anike. Živi u Surduku i u Beogradu, a od 2022. godine ova istaknuta prvakinja drame Narodnog pozorišta obeležila je i svoj odlazak u penziju. Dobar dan, poštovana Ljiljana. Dobro mi došli u emisiju Život u balansu, razgovori sa dušom. Hvala, još bolje vas našla. Veliko mi je zadovoljstvo i velika mi je čast što ste se odazvali i što ćete sa našim gledalcima provesti narednih sat vremena u razno raznim pričama, ali hajde da se dotaknemo one koja je relativno najsvežija. Čuvena Ljiljana Blagojević, lepotica, glumica, koja je, kao što smo čuli u biografiji u uvodu, imala preko 50 uloga u filmovima, 60 u pozorištu, koja aktivno snima i dalje, je otišla u penziju u svom matičnom Narodnom pozorištu. Kako uopšte takva energija može da se penzioniše? Pa ja inače mislim da je jako važno u životu znati kad treba da odeš i kad treba nešto da se završi. Ne samo evo u jednom periodu života kao što je penzija, pa da kažeš, e, sada jeste. Postoji i zakon i sve, ali postojale su i zakonske mogućnosti da se ostane još. Ali mislim da je pravi trenutak otići kada ste još uvek u punom naponu snage. I drugo, to sam rekla i na oproštajnoj večeri u pozorištu, da bi mladi mogli da dođu i da stignu do ovde gde se mi danas nalazimo, mora im se ustupiti prostor i mesto i mora im se dati šansa da i oni urade veliku stvar u svom životu. I ja sam eto prepoznala da je to trenutak otići. Nije lako, sve je drugačije, bar onako kako ja zamišljam, ali sam negde baš onako i ponosna na sebe što sam imala i snage i svesti da odreagujem kako je najbolje i po mene i po moj kolektiv.
To veče, kada ste se pozdravili od svoje publike, izvodili ste veliku dramu. Kakav je bio osjećaj? Da li je taj aplauz imao drugačiju težinu i značaj nego svi oni u prethodnih deceniji i decenija vaše karijere? Pa kada sam se dogovorila sa upravom da prekinem svoj radni odnos i da odem u penziju, poželela sam da se napravi ispraćaj sa predstavom koja jeste obeležila moj pozorišni život, a to je velika drama. To je više od predstave, to je stvarno fenomen. Ona traje evo već 23. godinu i u roku od bukvalno sat vremena, kada izađe repertoar, ona je rasprodata. Nekako stajala mi je knedla u grlu kada sam izašla na scenu da se poklonim i kada je moja direktorka drame izašla da publici saopšti da je to bila moja poslednje igranje u statusu zaposlenog u pozorištu. Naravno, nastavit ću da je igram iz statusa penzionera, znači gostovaću u svom matičnom pozorištu. Nije mi bilo svejedno u smislu emocija. Još uvek, Bogu hvala, postoje stvari koje mogu da me izbace iz nekog relaksa, iz nekog stabilnog stanja. Ali sam prosto rekla publici da sam presrećna što još uvek zdravog mozga na svoje dve noge stojim i mogu da se oprostim od njih bez kojih ja ne bih postojala. Nijedan glumac bez publike ne postoji. Svakako, vaš umetnički rad se dalje nastavlja. Šta tačno podrazumeva kada jedan glumac ode u penziju? Ja ne znam kako drugi, ali ja znam kako, šta ja podrazumevam. Prosto, igraću moje predstave i veliku dramu i Godine vrana, dokle me bude služio razum. To sam dala u amanet Kalini i rekla sam joj, vidi, molim te, ja sam svedok kada ljudi malo negde se zaigraju i negde ne vide realno svoje stanje u kome su. E, reko, tvoja je obaveza da ukoliko budeš videla da ja ne reagujem kako bi trebalo da sačuvam sebe u sećanju najboljem kod publike, tvoja obaveza je da mi zabraniš, da sebe devalviram, da izađem na scenu, da posrćem, da pokazujem da sam nemoćna, da me negde, ako treba, čak i zaključaš u sobu i ne puštaš. Tu smo se smejali, ali ja stvarno tako mislim. Ja prosto doživljavam penziju kao jedno novo doba mudrosti. Igraću moje stare predstave dok me služi moja glava i pristajeću nove samo ukoliko će one kod mene otvarati neke nova neka vrata koja do sada nisam otvorila. Po svaku cenu da se pojavljujem, da prolazim scenom, da igram nešto što je neatraktivno i beznačajno, to sebi neću dozvoliti. Što se tiče filmova i serija, snimaću, to je nešto drugo. Proces rada je drugačiji. Snimaću onoliko koliko me takođe budu izazivale, jer tu je neki princip da ipak ostaje nešto zabeleženo i za vas i kada ne budete postojali. I tu mora da bude dupla neka kritika u odnosu na ono što ćeš raditi. Tako da, pojavljivaću se gde budem ja imala potrebe da dokažem i da isprovociram kod sebe nešto novo i da probijem neke granice. Bogu hvala, penzija mi je vrlo pristojna, da neću morati da radim da bih mogla prosto da živim civilizovano i pristojno. Znači, onoliko koliko samo me bude projekat isprovocirao. Rekli ste jednom prilikom da je kamera nemilosrdna i da beleži sve, i da beleži istinu i da beleži laž. Proces svakako igranja uloga u filmu, u serijama i u pozorištu je potpuno drugačiji. Koliko vam je složeniji bio jedan tokom vaše karijere, a koliko ova dva, da kažemo, ekranizovana? Pa, sve je to različito.
mediji su različiti. Gluma kao gluma bazična je uvek identična. Proces neki koji se događa u glumcu je identičan. Razlika je samo u onome, kao recimo evo sada. Vi i ja razgovaramo i ja neću vikati. Ali da ste vi tamo negde na kraju studija, ja bih onda podigla glas. I onda bi to bilo drugačije. E, tako je što se tiče pozorišta, što se tiče filma i televizije. Jako sam vodila računa da na filmu uradim samo ono što mislim da je dobro, jer je ta celuloidna traka, ta kinoteka koja sve to čuva, te sve filmove, nemilosrdna. I nije dobro da ostanete negde gde baš im nije moralo da baš i niste morali da se pojavite. I negde kamera jeste ta koja otkriva svaku laž. Da li ste vremenom uz tu kameru i vi naučili da vidite i prepoznate i skenirate ljude generalno? Dakle, ne samo u poslu, nego i u životu, da prepoznate istinu, iskrenost, laž, obmanu i sve ostale manipulativne ili ne metode? Pa, ja sam učila kod mog fantastičnog profesora Milenka Maričića, koji, nažalost, više nije živ, i koji nas je učio da kada, recimo, čitamo tekst prvi put, nikada ga ne čitamo tako usput, nego da se pripremimo bukvalno, lepo obučemo, namirišemo, spremimo i kao jedan svečani čin čitanje prvi put teksta. U tom prvom čitanju naučio nas je da odmah zabeležimo prve utiske koje smo imali. I kada, recimo, tokom procesa rada dođemo u problem, da pogledamo šta smo to zabeležili, pomoći će nam. E, tako i u odnosu sa ljudima. Ja primenjujem to i beležim svoj prvi utisak. Jako verujem svojoj intuiciji. Moram da priznam da me nikada intuicija nije prevarila. I da vrlo intuitivno mogu da prepoznam da li se radi o čestitom ili neiskrenom čoveku. Ja lažnjak ne volim. Ne volim ga ni u banalnom smislu kada je u pitanju garderoba, niti ga volim u odnosu sa određenim ljudima koji nisu originalni, nego su kopije nečega što nisu oni. I kad tad ta maska kad padne može doneti velike probleme u odnosima. Tome vas je svakako verovatno učila intuicija, ali i iskustvo, mudrost i zrelost. Jednom prilikom ste izjavili da sada živite svoje najlepše doba, možda pre nekih 4-5 godina. Da li to doba, taj najlepši deo života i dalje traje? Da. To samo ste svesno izostavili nastavak da živim najlepše doba, zato što idem ulicom, posmatram, a hormoni me ne maltretiraju. Ali da, to naročito može da se odnosi na muškarce. Prosto govorimo o čoveku kao biću. Da, ja inače mislim da je svako doba nosi svoju lepotu. I da čovek mora da živi u sadašnjosti. Jer iako sadašnjost maltene ne postoji. Postoji samo prošlost i budućnost, jeli? Ali ono što mi zovemo sada bliskom tom nekom prošlošću ili bliskom budućnošću kao sadašnjost, morate tako zato da ne biste ostali zalepljeni u nekom dalekom prošlom vremenu, a onda će proći sve pored vas. I zato se radujem svemu onome što je sada meni ovog trenutka blisko, jer imam običaj da kažem da nikada neću biti u lepšim godinama. Ovo su najlepše, kolike god da su, ali one su trenutno najlepše, dolaze samo one mnogo veće. I nije problem u tom broju mnogo veći, nego je pitanje koliko ćemo biti mentalno zdravi. Ne samo bore, ne samo to da li ćemo imati koji kilogram više ili manje, nego koliko će naša mentalna misao da bude jaka i da bude zdrava i da bude objektivna, a opet
je jako i bitno da nas neki fizikus ne opterećuje i koči naš mentalni život, jel? Tako da je to sve jako povezano i komplikovano, ali mislim da je bitno uživati sad i ovog trenutka. Svedoci smo da u poslednje vreme nekako se plasira i propagira, da kažemo, teror mladosti ili popularno rečeno taj ageizam, gde su nekako ljudi koji nisu i mladi i lepi i bez bora, možda malo čak i diskriminisani, i cela, da kažemo, industrija reklamna, pa možda čak i filmovi i serije idu u tom pravcu. Vi ste odolevali svemu tome i nekako ste ostali prirodna lepotica. I da li mislite da je to pogrešan pristup čoveku kao takvom? I šta biste poručili svim onim mladim ljudima koji imaju strah od starenja, da ne kažemo zrenja? Pa vreme se ubrzava i sve je jako melje. I u toj brzini prosto nameće se i velika je potrošnja. I u toj brzini, u tom nekom potrošačkom životu i mentalitetu, nameće se da morate da uvek budete lepi, da uvek budete doterani, da uvek budete mladi. Neki vampirizam se prosto nameće kao sistem života, a ja mislim da ne mora tako. Ja mislim da je lepota u nečem drugom, da je lepota u trajanju, a ne da ti sebe zarobiš u nekom trenutku mladosti, jer nije samo bitna ta bora što ste vi rekli, bitna je energija koju mi nosimo. Možete vi biti bez jedne bore sa jednom energijom koja je penzionerska mnogo više nego što će biti neke godine na licu čoveka koji ima ozbiljne godine. Postoji taj teror. To je ta neka površnost, u stvari, i kada počinju svi da liče jedni na drugi. I mene to ne interesuje. Koga to interesuje, neka uzme i neka se bavi takvim životom, ali ne volim da mene neko prisiljava. To se odnosilo i na period kad sam bila mnogo mlađa i kada smo odlazili u kafane. Ja nemam ništa protiv i da se napiješ i da se razbije čaša, ali nemoj mene terati da živim tvoj život. Prosto to nije moja šolja čaja. Ja volim nešto drugačije. Ja obožavam da odem u kafanu, ali ja prosto volim da kontrolišem svoj život. I volim da kontrolišem svoje postupke. I volim da kontrolišem sebe. A da bih kontrolisala, nema teorije da ću sebi da dopustim onda neke stvari tako potpuno da ne znam šta radim, da li je to neka vrsta dopinga ili bilo čega, jeli? Tako da, sećam se perioda kad jedna moja koleginica, kad sam ja imala 40 i malo jače godina, a ona 20, na televiziji rekla i te babe od 40 godina. Ja sam bila šokirana, odakle uopšte ta ideja da kažeš za nekoga i te babe od 40 godina. A onda smo se evo pomerili, Bogu hvala, i ona i ja, i još smo uvek žive, i vidim kako sada u nekim tim 50-im godinama ta koleginica promenila je mišljenje i igra neke uloge koje bi mogle da igraju neke i mlađe glumice. Hoću da kažem da prosto mora čovek da posmatra stvari iz nekog drugog ugla. To fantastično rade u svetu. I u Švedskoj, i u, recimo, Rusiji, govorimo o umetnosti. Prisustvovala sam gde se cene iskustvo i biografija. Prisustvovala sam u Dramatan teatru kada je ušao veliki Jozefson glumac, koji je imao vrlo, vrlo ozbiljne godine i vrlo, vrlo ozbiljno bio bolestan. Kad je cela sala ustala da ga pozdravi, on prosto nije bio zaboravljen. I ne smijete zaboravljati tako neke
svetle tačke u pojedinim profesijama, zato što je proces trajanja, kontinuitet, i on mora da bude povezan i nikada nešto ne počne samo od sebe, nego mora da se naslanja na nešto drugo. E tako je i u svetu, pa ne vidim zašto ne bi bilo i ovde. Ne otpisujte ljude. I zato je jako dragoceno kada kao mladi dobijete nagradu i kao stari. Zato što kao mlad kad dobiješ nagradu, to znači dobro došao si u svet i u branšu u kojoj se nalaziš, a kada kao star dobiješ, to znači nisi otpisan. Još uvek si tu. I prosto ne treba da radimo ono što ne bismo voleli da nama radi. A to se negde zaboravlja. Da, što se nagrada tiče, vaše su gotovo sve među poslednjima, ako se ne varam, Pavle Vujisić, je tako? Da. Koliko vam, Ljiljo, zapravo vaša lepota koja je nesporna bila olakšavajući, koliko otežavajući faktor u vašoj karijeri? Da li vam je možda lepota u genima? Vaša majka bila prelepa žena, takođe njena rođena sestra bila, ako se ne varam, mis Jugoslavije. Lepota vam je u genima, imate lepu ćerku, lepe unuke. Dakle, koliko je lepota generalno dobra i poželjna, koliko nekad kočnica za neko napredovanje? Da vam kažem nešto, ali ni ti kodeksi lepote nisu uvek isti. Ja se sećam recimo nekih slika žena koje su važile za lepotice, a vi pogledate, to je period neki tamo pred Drugi svetski rat, mala usta, krupne oči, tanka usta i šta je znam. A onda dođete do perioda sada gde krupna usta, krupne oči, potpuno nešto, 32 zdrava zuba, onako da se smeši i tako dalje. Znači, menjaju se neka pravila o lepoti, ne menjaju se neki drugi standardi, kao što je u slikarstvu, koliko glava u telu i tako dalje, jeli? U moje vreme lepota je čak bila negde hendikep, moram da kažem. I sećam se lepih muškaraca, njima je još bilo teže. Kada su govorili na akademiji, jao bre, pa što nemam bar neki ožiljak na licu, da malo nešto srušiš. Nekako je važilo pravilo, ah, on je lep. Pa ono, lepa, ali bolje da ćuti. Ili tako nešto. I nekako je bilo surovo, u stvari surovo prema lepoti, naročito lepim ženama, smatrao se lepa glupa, recimo. I trebalo je jako puno vremena da vi dokažete da ste neka individualnost izuzetno jaka. Ja moram da kažem, ja nisam imala o sebi svest da sam lepa ili ne lepa. U mojoj porodici prosto nekako, valjda je to bilo, evo vi ste rekli, nekako se podrazumevale neke stvari i o tome se nije puno pričalo. Jako se puno negovalo da moraš da završiš školu, da moraš da uradiš nešto što se tiče sebe, da radiš na sebi, da sebe nadograđuješ. I ono što stalno, stalno govorim, prvo su me naučili da ćutim, a onda tek da pričam. Znači, prisutan si uvek među starijima, ali ne možeš kao danas što deca vode glavnu reč, maltretiraju sve oko sebe, histerišu i ne zna se ko je na kom mestu. Tako da, možda je i dobro što ja nisam imala opterećenje tog, kako sam ja izgledala. Sad kad pogledam, ja kažem, o, super, ostaće filmovi da vide unuci da im baba nije bila za bacanje. Šalim se često. Ali puno mi je vremena trebalo da nateram reditelje, da dobijam dramske uloge, da dobijam jake uloge, da ne dobijam samo uloge u kojima ću biti na neki način scenografija. A kako je krenulo sa filmom Dolly Bell, uglavnom su krenuli da mi nude neke slične uloge i ja sam to odbijala, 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 dok ih nisam naterala da vrlo brzo sam počela da igram majke, već sa 26 godina. A to je već značilo da nosiš neki problem u scenariju. I naterala sam ih prosto da me posmatraju i drugačije, ne samo kroz neke dimenzije, figure
i kroz lep ili nelep. Da, i tu ste pokazali definitivno svoj stav o svom daljem razvoju u karijere. Vrlo često volite da kažete da se karijera gradi i na odbijenim ulogama, kao i da je talenat osjećaj za meru. Yes. Spomenuli ste vašu majku i način vaspitanja, gde su vas učili prvo da ćutite, pa onda da govorite. Vaša majka je bila vrlo posebna žena, osim što je ličila na Brigitte Bardot, je nekako kao Hercegovka, ako se ne varam, znala šta želi, kako želi i način na koji da dođe do toga. Da li ste i vi prepoznali neke svoje karakteristike u njenom ponašanju, odnosno njene karakteristike u vašem ponašanju? Da, pa meni kažu da sve više ličim na nju. Moja majka je bila jedna izuzetno jaka žena. Ona je vrlo mlada, sama došla u Beograd. Tu je upoznala moga oca, tu sam se desila i ja. I vrlo brzo, recimo, shvatila da taj život zajednički sa mojim ocem to nije ono što je ona očekivala. Pogotovo kada je on rešio da se vrati u Zavičaj, sticajem okolnosti, oni su bili iz dva susedna sela iz današnje Republike Srpske. I ona je rekla, ne, ja neću da se vraćam. I razvela se. U to vreme, kada je to bila jako, jako retka stvar. Ja sam bila u školi jedna od retkih čiji su roditelji bili razvedeni. Možda jedna, samo ja i niko više. Uz jednu izuzetno ponosnu ženu i sećam se da kada sam bila osmi razred i kada su razredna je rekla škola je odlučila tebi da plati školovanje, matursko veče, mala matura, zato što je tvoja majka samohrana, moja majka je dojurila u školu i rekla ne dolazi u obzir. Apsolutno nema potrebe, ja sam sposobna da platim njoj. I taj neki ponos koji je ona stalno negovala i forsirala, to je negde ostalo i do dana današnjeg. Znači, ona je prosto nije dala neki prljav veš da izlazi na videlo. I to je taj ponos hercegovačkih žena. Znate, ja često tvrdim da je tamo u stvari samo privid patrijarhata, da je jedan latentni matrijarhat, znate. Samo što su to žene mudre i ne busaju se, nego sa strane, tu su i kad treba, one će da izađu na svetlost dana. Po tom principu sam i igrala, recimo, Vidosavu u velikoj drami i zato meni je negde to i bilo lako, jer poznajem taj mentalitet Hercegovine, Crna Gora i sve to. Znači, odrastala sam u jednoj porodici koja je negovala osnovne hrišćanske postulate i koja je zagovarala uvek da moraš voleti svoje, ali ne možeš ti ceniti tuđe ako ne voliš svoje. I da je lepota u različitostima. Tako da ja imam jako puno prijatelja iz svih verskih zajednica i vrlo poštujem, recimo, da im čestitam i katolički Božić, i kad je Ramazan da čestitam nekim svojim prijateljima, i kada je u pitanju neki jevrijski praznik. Znači, prosto moraš negovati i svoje da bi mogao da ceniš i poznaješ i tuđe. I ako se tako ponašaš, onda nema problema u životu. Znate, jer ono što me je upravo ta moja majka naučila, to je Božja bašta ima svašta. I neka cveta, ono, hiljadu cvetova, jedina lepota je upravo u toj različitosti. Kažete da je bila izrazito ponosna. Da li je taj razvod vaših roditelja, to je bila jako hrabra odluka tih godina, 50-ih ili 60-ih, 60-ih, je li tako? Da li je taj razvod nekako ostavio traga na vas u smislu posmatranja braka kao institucije ili prosto ste rano shvatili baš to da različitosti postoji, da svaka žena treba da se izbori za svoje parče sreće kako god ta sreća bila? Tako je. Ja mislim inače da niko od dobra neće pobeći. I da ako je neko odlučio da napravi prekretnicu u svom životu, da je onda imao debeli razlog. Razlog ne mora da bude prevara. Ja tako mislim.
razlog je kada vam je život ugrožen. A da li je to u pitanju ljubomora, kocka, alkoholizam ili bilo koji drugi porok, tada bežite od problema koje imate u kući, da biste sačuvali decu da budu zdravi. Ja sam se trudila da svoj brak sačuvam. Mada, kad smo se uzeli, moj suprug i ja, ja sam rekla, ja bih voljela da traje do kraja života, da li će to, to niko ne zna. I dan danas ja tako govorim i evo traje mnogo duže nego kod nekih drugih ljudi koji su, a ne, nikada i tako dalje. Ne smije čovjek reći nikada jer ne zna prosto. Ali je jako važno u životu znati kad treba da odeš. Naravno, ne odlazi se zbog nekih budalaština tipa koje su trenutno neke krize. Krize imate sami sa sobom, pa normalno da ih imaju u životu udvoje. Da se negde ohlade odnosi, pa se negde ponovo zagreju. Ali prosto odlazi se kada je u pitanju neka velika izdaja. Mislim da pravimo razliku između prevara i izdaja. Kada je u pitanju izdaja, kada znate da pored sebe imate čoveka koji će vam dati bubreg ako vam treba, onda ste imali sreću u životu da budete sa kvalitetnom osobom. A neke druge različitosti, tipa nešto voliš, nešto ne voliš, to je tolerancija i prilagođavanje. I jeste i tako mora. I sve se menja, pa će se promeniti i nešto što ne valja, jeli? Nisam bila uskraćena nešto ili nisam znala, jer se moja majka razvela kad sam imala 3-4 meseca. Znači, jedno nesvesno biće sam bila potpuno. Rasla sam u porodici gde je moja majka školovala braću, sestre, tako da je to bila velika porodica i imala sam utisak da nismo samo nas dve, nego sam imala tu i ujaka i jednu tetku i drugu tetku i moje detinjstvo je bilo veselo. Iako je bilo vrlo skromno u materijalnom smislu, ali je bilo srećno. I opet kažem, negovalo se svih 10 osnovnih Božjih zapovesti, što i jesu neka etika života. To, ne ubij, ne ukradi, ne poželi tuđe i tako dalje i tako dalje. I ako to negujete, a to ima u svakoj veri, ako je tretiramo kao filozofiju, to imate u svakoj veri, onda nema problema, jel? Ali da li ste vaspitavani u pravoslavnom duhu, u smislu odlazaka na liturgije, postova, obeležavanja velikih praznika, ili ste prosto više? Nisam. Da. Moja majka je levičar bila. I ona je bila ceo život komunista. Ali ne komunista koji se obogatio zahvaljujući svojim pozicijama, nego ona je bila radnica u fabrici. Ali je bila žena koja je kupovala knjige na kredit. Nije se slavio kod nas ni Božić, ni Uskrs. Ja sam to krenula negde sa 18 godina. Prosto sam poželjela i to nije neobično. Obično deca idu suprotno od roditelja, tako da ja sam poželjela da se krstim i krstila sam se sa 18 godine. Ja sam poželjela da se venčam u crkvi i venčala sam se u crkvi. Kažete, živjeli ste u materijalnoj oskudici, ali u velikoj ljubavi i podršci svojih najrođenijih. Da li oni koji odrastaju u takvim uslovima imaju veću borbenu gotovost u životu? Da li su borbeni, da li su ambiciozni, da li su istrajni ili to prosto nema veze? Ne znam, ja se sećam kada je Emir tražio glumicu za svoj film Sjećaš li se Doli Bell, da je došao na akademiju i da mi je tražio da mu donesem sve svoje slike od najranijih dana. I kasnije sam ga ja pitala, hoćeš mi objasniti što su ti trebale slike, jer nije pravio ni castinge, ni probna snimanja. Prosto tako mlad čovjek je imao poverenja u sebe
da veruje svom instinktu i svom osjećanju. Znači. A on je rekao, pa zato što ja mislim da ne može da se bavi umetnošću neko ko nije imao određene događaje u životu koji su stvorili naslage na tom njegovom životu. Drugim rečima, ne možete vi, čime ćete biti isprovocirani ako vam je sve bilo dato i išlo sve kao po loju. Kada smo razgovarali na temu nekih značajnih preokreta u vašem životu, vi ste rekli da je sve išlo evolutivno. Nije bilo nekih dramatičnih i turbulentnih perioda koji bi vas oblikovali. Ali svakako jeste verovatno iskusili i neku veliku tugu i neku veliku sreću. Šta biste izdvojili kao neki moment promene ili vašeg osvešćivanja da ste se promenili u nekom drugom pravcu? Pa mislim, u životu svakog čoveka postoje crni i crveni datumi, kao u crkvenom kalendaru. Datumi velike sreće i datumi velike tuge. I prosto to je život. I to je normalno. I svakako jesu to u životu, recimo, dolazak novog člana u porodicu je sigurno promena. Stupanje u zajednicu životnu sigurno je promena. Gubitak voljene osobe sigurno je velika prekretnica i promena. Sve ostalo kod mene jeste bilo evolutivno. Jeste nekako... Ja kao da sam u početku života bila u nekom snu. I onda se kroz život, kroz proces, kroz rad, kroz moj život sa Sinišom, kroz moj rad sa velikim rediteljima, prvenstveno sa Emirom Kusturicom, stvarala jedna velika sigurnost u meni, koja je negde učvršćivala sve moje stavove i pomogla mi je da u životu idem putem, evo ovim, na kome sam i danas, jeli. Da istrajem i da budem negde, da dobijem jednu samouverenost koja je neophodna, koju nisam imala u početku. To se dešavalo tako što treba da izađem na scenu, ja iz scene, suši mi se grlo, trese mi se vilica, ne mogu da govorim, nemirna sam, u glavi mi nemam nikakvu misao, ne da nemam, da imam pogrešno, nego nemam ništa u glavi. Ja, sećam se da sam onda stajala, radila fiskulturu iza čučnjeve, smirivala se, išla u krug, hodala ovo ono. I onda je, a to je sve u stvari nesigurnost. I onda je dobijanjem sigurnosti odjednom sve došlo na svoje mesto. Vi ste nekoliko puta pomenuli vašeg supruga, našeg takođe istaknutog umetnika, jednog od najboljih i najplodonosnijih dramskih pisaca, Sinišu Kovačevića. Koliko je bio izazovan i jeste život, to jest suživot dva snažna, uspešna umetnika, individualca i koliko ste se dopunjavali umetnički i ljudski i šta je ono što ste karakterno od njega naučili i primenjivali u svom životu? Pa mi smo krenuli zajedno još od studentskih dana. Naše karijere su krenule kada smo bili već zajedno i gradili smo ih kroz naš život, gradile su se i naše karijere. Puno sam od njega naučila. On je jedan renesansni intelektualac. On je završio gimnaziju, on je završio fakultet naš. Ja sam završila školu srednjeg tipa obrazovanja. Nisam završila gimnaziju, prosto jer sam morala da završim nešto što bih mogla da se zaposlim ukoliko ne budem mogla da studiram. I to su evidentno velike rupe u obrazovanju čoveka koje sam ja morala posle da negde nadomestim, jeli. Ali opet i ta škola srednjeg tipa je meni otvorila neko praktično znanje. Negde mi je praktičnu inteligenciju sam osvestila i koja mi je posle jako puno koristila u životu. Naučila sam od njega da analiziram, recimo, tekstove. Naučila sam šta je funkcija lika, šta je analiza lika, šta je lik, šta je uloga. Razumete, neke tako stvari koje su mi posle davale sigurnost u poslu kojim se bavim i mi smo jako različiti. On je roker, recimo, po energiji. Ja sam baladista po energiji.
On je čovek koji lomi, tako u životu radi. Prosto je takav karakter. Čestit čovek, ali ume da bude brz. Ja sam drugačija, ja pripadam Hercegovini. Ja negde mislim da je tiha voda bregroni. Mislim da ono step by step, ne lomiti u životu. Opreznija sam od njega. Ali on ima lasersku misao, brzo misli. Ja ne, ja ću odreagovati danas, a sutra ću tek odgovoriti. Prosto je eto to. I možda upravo te neke različitosti čine neku harmoniju od ovih 40 godina, koliko smo zajedno i više, baš mnogo. Evo ja sad kad kažem onako, mogu i da se uplašim. Eto, to je to. Meni je prosto neverovatno da smo mi došle maltene pred sam kraj. Trebalo bi nam više emisije i više sati da se ispričamo o svemu što vaš život inspirativno nosi. Za sam kraj, kako biste vi sagledali svoj život u duševnosti, u duhovnosti i šta je to što biste poručili našim gledaocima, a da bi, zahvaljujući tim rečima, znali da prepoznaju vrlinu i da žive u njoj? Pa jako je teško sada da ja njih savjetujem ili ne. Kako bih ja moju duhovnost i duševnost... Ono što želim da kažem, često zaboravimo na jedan imaginarni organ koji se zove duša. Koji je jako nežan i krh. I koji ne može se opipati, ali on postoji, on je tu, da ga moramo negovati i čuvati, da moramo biti nežni prema tom organu imaginarnom koji se zove duša, da bismo mogli duže da trajemo, da bismo bili bolji i sebi i drugima koji su sa nama, da bismo ostali zdravi. I kada vodimo računa o tome, onda nećemo imati puno problema u životu. Onda ćemo biti i tolerantniji, i nežniji, i umećemo da se okrenemo od osoba koje nam ne prijaju i koje izazivaju nemire u nama. A to je jako važno uraditi tako da nekoga ne povrediš, a da sačuvaš sebe. Šta mogu da savjetujem? Mogu da savjetujem da je najvažnije da osluškujete svoje biće. I da kroz život idete tako da možete mirno da legnete i da spavate. I da ujutru ustanete. I da se sačuva, ajde, pošto se ovo zove emisija u balansu, jeli? Da se negde sačuva balans između onoga što je privatno i onoga što je profesija. I da taj balans to privatno, da li je to porodica, da li je to neki život tvoj privatan koji si ti odlučio da vodiš i na koji imaš pravo. Ne moramo svi sada imati 100 dece, imati muževe, imati ovo ono. Kome ne prija, ne treba da ima, ali mora da ima svoj život i svoju privatnost. I ako to sačuvamo, i ako tu budemo zadovoljni, bit ćemo i u profesiji mnogo bolji. I ako u profesiji budemo nezadovoljni, ta privatnost će nam pomoći da prebrodimo krizu i da trajemo. Jer suština je u trajanju. Suština je u maratonu, a ne u sprintu. I ako to uspemo, onda smo opravdali zašto smo se rodili. Ljiljana, hvala vam najlepše. Bilo mi je izuzetno zadovoljstvo da podelim sa vama ovih sat vremena i da se inspirišem i motivišem i lepotom i duhovnošću i svim onim što ste inspirativno danas u razgovoru iznali. Hvala i vama. Živimo vreme koje sve samo nije balans. I dobro je da se podsjetimo nekih pravih vrednosti koje će nam pomoći da budemo srećni. Hvala još jednom. Bila je ovo diva Ljiljana Blagović. Verujem da ste nahranili svoju dušu pameću, lepotom i mudrim mislima. A za sam kraj pogledamo koja je njena misao života.